Što se tiče crnih i belih listi što je ministarstvo najavilo, mislim krajnje vreme da se uvede red u državi, da se zna šta ko može da radi. Normalno treba povesti računa da oni izvođači koji su došli u situaciju da budu na crnoj listi, a koji su došli krivicom države iz ranijeg perioda, da im mnogi radovi nisu uplaćeni, pa su došli u situaciju da ne mogu da izmiruju svoje obaveze, odnosno da plate radnu snagu, isplate plate, da mogu da nastave radove, to treba vidjeti ko je za to odgovoran. Tamo gde su imali ugovorene dinamike i rokove, obezbedili redovno im plaćene situacije, a nisu ispoštovali zadate dinamike, ti moraju da dođu na crnu listu. Toga imate jako mnogo. Vrlo problematične firme koje su bile u ranijem periodu angažovane, bez referenci su angažovali podizvođače koji su bili problematični ili nekvalitetni ili nereferentni za te poslove. Nisu im na vreme možda i bile plaćene neke situacije, su napustili gradilište da je država investitor i došli smo u situaciju da plaćamo i velike penale, a da imamo i štetu u kvalitetu rokovima koje država snosi u ovom momentu. Znači, to jeste u redu, ali treba biti obazriv tu, posebno kod naših referentnih firmi koje rade i napolju, da ne potpuno po takav nož, jer imaće dosta problema za radovi inostranstva. Treba vidjeti koliko su oni stvarno tu krivi i ako su krivi, onda treba da snose, ima ugovor i uzance kako se snose te posledice, a oni koji su samo radi nekih ličnih interesa angažovani na takvim poslovima, a nisu ispunili svoje obaveze, oni treba da idu na crnu listu. I ovaj novi zakon o planiranju izgradnje koji se priprema i sve to ide o tome da se jedanput uvede red u građevinskoj industriji, da stvarno rade oni koji mogu da rade, koji su referentni, a da se mašni i tašne izbegnu. Jer mi imamo naše iskustvo pokazuje da 90% APR-u, registrovanih firmi je do 10 zaposlenih, da je većina malih i srednjih preduzeća, a imamo koji su i bez jednog zaposlenog dobijele su vrlo poslove koji su vrlo sumnjivi pod kojim uslovima su dobili te poslove. Mislim da kao sindikat bi trebalo da se uključimo u kompletnu tu jednu analizu i pravljenje ono što se kaže belih i crnih lista. Sigurno da javnost mora kompletno biti upoznata, pogotovo krajnji korisnici. Mislim da tu moramo svi, kao celo društvo, da se udružimo i da sprečimo sve one koji krše raznorazne zakone, od zakona o radu, zakona o bezbednosti i zdravlju i svih drugih zakona na taj način što ne uplaćuju ili države kroz poreze i doprinose, PDV, ne isplaćuju radnicima zarade, ne omogućavaju da radnici budu bezbedni na svojim radnim mestima, da moramo utvrditi te crne i bele liste. Moramo čak šta više onima koji su društveno i socijalno odgovorni omogućiti da imaju lojalnu konkurenciju. Sa ovakvim stvarima mi imamo nelojalnu konkurenciju, imamo socijalni dumping i mi ćemo, spremni smo da damo podršku, ali s druge strane i da budemo uključeni u kompletan proces razmatranja, analize i predlaganja onih koji treba da budu ili na jednoj ili na drugoj listi. Ja ne znam zašto je 542 firme, imajući u vidu da sigurno mnogo veći broj privrednih subjekata u sektoru građevinarstva funkcioniše. Zato kažem, voljeli bismo da vidimo prvo taj spisak. Smatramo da on nije sveobuhvatan, da ima mnogo više firmi koje učestvuju u proizvodnom procesu na nivou Srbije. Veliki broj preduzeća funkcioniše u industriji građevinskog materijala. Tu imamo veliki broj ciglana, crepana koje rade na crno u oblasti niskogradnje, u oblasti visokogradnje i tako dalje. Mislim da ovog trenutka veliki broj preduzeća može da se nađe na toj crnoj listi, imajući u vidu da i veliki broj preduzeća i upošljava radnike na crno, ne primenjuje mere bezbednosti i zdravlja na radu i krši neke druge odredbe zakona.